Кого гледаш? 926. Морам се трафейти. Не, не, не. Вече. Мало си. И 9. Пога, брат. Но, боле не му. Стивам се собо, брат. Я морам тебе да прекрием. Боле не му, брат. Стани. Защо не родим? Я лук, стани. Кон! Цепа са и преку тебе. Кон! Цепа са. Са Лаура. Кой са? Лаура. Не, не конташ. Е, он ту увек ради. И кад цепа са. Е, кад цепа, што? Аааа! Това е наш! Неко снима! Као неко снима! Клипете, клипете си! Хиляду гладаца, бро! Не сте, бро! Да, но... Туди се ушкачате, свидемо до 100.000. И лайкот на стрим. На 3.000 лайкот скачи. Ма, то е наш! Уж 20 гладаца! Idemo, brate, cela se oba sjeba, ja ne znam šta je. 3000 lajkova skače. To je najče. Vidiš sve. Vidiš, razmišljaš. Idemo, brate, cela se oba sjeba. Free sponsorship. Orbit. Sponsorship. Ili telefon. Hilju gledalac, to je najče. Free sponsorship. A ovo se čuva za posle. Lomimo kuću, čekaj. Ili telefon. Hilju gledalac, to je najče. A lako je pao. Nije pao. Ili gledajte, skačemo. Svi lajkujte u stream. Lajkujte obavezno svi stream. Još koliko još? 800? Možemo posle kurve da zovemo. Kralj. Ko da je tvoj stream? Ko da je tvoj stream? Možemo posle kurve da zovemo. Janko, što me pratiš sve pa? Lol. Znači, ko je 100.000 subscriber dobija nagradu? 50. Da. U džepu je, lalo. Subscriber dobija nagradu. Zvoni, majte. Kao javio se neko. MTS konfirma. A, u, neko ukrao. Ti si u kući svoj izgubio fon. Vitro ukrao telefon. Kao javio se neko. Ti tamo sobi, vidi. Ma kad sam donesio... Vitro ukrao. Nič. Sve sam donosio, boga. Evo ga, dobro. Jebote. Ču, život! Kako? Ne da stupio. Pa ne znam. Ne znam, svi izlazi, ne znam šta je ovo. Ajde, da vidimo gledalci 100k skačemo u bazen. I mi odavljamo. Ma to je najjače, to će svi nam zavljamo. I mi odavljamo, i neće niko. Da, imaš ti bez nas? Imao. Ovo se stavimo. Znaš koliko ladna voda, braće, ne može se zgreje. Pa šta si ti, si za crevo si ili za šta? Crevo, meću skakati, boli me kurat. Ajde, da su pre, sajde, ljudi, klipajte! Ko klipa dobit će strajk, nemoj da klipat uopšte. Kako, boli me kurat. Zato ladna, kurat, ajde se baš sobom. Klipajte, svi klipajte. Lao. Jako da ljudi. Ko klipa dobit će strajk, nemoj da klipat uopšte. Na seri, nesmem, brat. Kao nesmem. Pa samo ovo. Odavi. Ladna voda. Kao nesmem. Ne seri, da skačem. Ko čo dalje? Ha? Ali od krevet? Sjeba ću sobu, moram prvo izi. Aj, šta zvojiš, skač nam. Pa, na gole, na gole da sjeli sobu. Tako da se priča, da. A depu da sve sobu ti. Gledao. Ma boli me kurac, ja ću skakat. Gle sad. Ma, fan me boli kurac. Gledao, tri. Gle, gle. Ne smem. Ma boli me kurac. Pa vi, brate! Ne mogu, vidio, kurac. Kako ovo sobo jebate? Ovo je bilo stavljeno. Sjebo je celo, au. Bepo za dnu. Ali, brate. Wow. Brate. Do, nije mnogo. Ne znam, gled krevet, ja ne znam čas nešto. To se suši, da. Voda nije problem. E, si skidao ovaj... Kanač, od zidu. Šle? Bilo poplava. Nemoj, pa ne gipsko. Brati! Au, brat. Vid mokre, tikaj. Vid ovo. Ja sam vidio samo ovo, vid ovo. Vid ovo. Vid njega. Idio, kurac. Al prstom što juri. Au, brat. Ah, lá se vai. Essa,
šta da radim, majke mi nešto. Kavalski skače. Evo ga Janka gledat, lol. Hvala na Janka, lol. Mi si rekao je kao do desa. Sviga se. A te gleda ovo ovde. A to nije... A pre... Nemo se suši. A špricer, daj špricer na zim. Ma ovo je najjače, gleda ovo brate. Aj, ovo se ne suši. Nije, treba vremena, bogam. Treba vremena, bogam. No, najjače. Au. Gle ovo jebote, svi se se vide, kraj. No, najjače. Strike. Križaj opet, low. Gle ovo jebote, svi se vide, kraj.